Kod nije teo na ulici da njih pomaže. Zašto mislite da nije teo? Zato jer nije teo da se razglašava slava njegova, jer je on bio toliko smiren. Nego u kući kada je ušao da ona rulja narodna ne vidi, pa da buče i da priča svašta i da ga hvali, jedni hvale, jedni se raduju, jedni ga osuđuju. Ja mnogo puta se to dešavalo kada je činio najveće dobročinstvo da su ga osuđivali, što to činiš danas jer je danas subota. A uvek oni jedni isti se javljaju, pa i u današnjem evanđelju, a to su fariseji. Fariseji, kada on njima isti, otvori oči, pita prvo njih ovako, verujete li da mogu to učiniti? On kaže, da, gospode, verujemo, pomozi nam. I on se dotače njihovih očiju i oni progledaše. Nije to bilo obično slepilo. To je bilo bolest. Oči nisu ni postojale. Usanule duplje, rupe od očiju, truleži na unutra i gospod svemogući i svečisti dodira se te truležine, ali ljubav njegova ponižava njega da on se ne gadi na čoveka. A tu taj greh je sigurno neki veliki bio da se oni rodili fleke. I on istenjuje neka bude po veri vašoj. I odraviše ljudi, jer su zaista imali veliku veru i vapili njemu. A fariseji gledaju i samo čekaju kako da ga osude. Nikad se ne radi. Uvek protiv. A on samo čini dobročinstvo na dobročinstvima, sve njihovim sugrađanima, njihove braći i jevrejima, ali oni samo hoće da ga osude, jer oni to ne mogu i zavisti, jer oni to ne mogu da rade. I posle kaže, izašavši na ulicu, dovedoše mu besomučna čoveka, nema, u kome je bio demon, to jeste bes, i mučio ga strašno i svezao njegov govor. I on istera demona i čovjek progovori i ozdravi. A ljudi se čuđaše strašno, a fariseji kažu, pomoću kneza demonskog izgoni demone. Opet ga osuđuju. E tako je uvijek bilo i tako će biti kod onih koji ljubavi nemaju. Koji su suoparni vernici, koji samo idu da gledaju ko šta radi i da osuđuju druge, a ne vode računa o svom spasenju. E danas je to mnogo prisutno svugde, ne samo u našem narodu pravoslavnom, svugde. Samo više se raduje tuđem zlu nego svoje dobro. To je strašna stvar, pogubna i užasna. A Bog kaže da mi imamo ljubav čak i da ne pretvimo. A zamisli, ovaj najveći prijatelj jevrejskog naroda, on leči sve bolesti, svaku nemoć isceljuje, goni demone, a oni stalno ga osuđuju. I tako je današnja svijeta. Svako ko će malo da se spašava i vodi računa o sebi, malo bolje živi nego drugi i ne vodi računa šta svijet radi, nego o svom spasenju o sebi, on kaže luđak, verski manjak, fanatik, zilo. Svaka pogrdna imena daju tom divnom čovjeku koji hoće da spase svoju dušu. Ne bojte se. Kaže Hristos, blago vama, ako je tako. Blago vama kad svaku lošu reč reku na vas. I kad vas usprobone, imena moga, ali to da bude radi Hrista, ne radi vas, radi vaših grehova. Raduj se i veseli se i igraj u taj dan kad se to desi. Da te osuđuju zbog tvoje pravednosti, zbog tvoje, kad ti kaže da si lud. Zato što ideš u crkvu, što se moliš, što se postiš. A kad dođe Hristos ponovo da sudi svijetu, oni će vidjeti ko je bio lud. Danas, kada mi ovo evanđelje slušamo, kako Gospod krotko kaže ome kome je, od njima koji ima svoje oči, idite i ne govorite nikome to. Gospod neće da ga razglašava. Da se neko ne bi bio iz, ko ne voli te ljude, da ne bi mrzeo, njega i dobio mrzi. Gospod pun ljubavi uvijek misli na sve i na najgore i žali za njima i za najbolje. Zato, kad mi postimo i kad nas ljudi ruže i kad mi neke stvari radimo koje je rekao sveštenik da budu ispravne,
A Maša te tete kaže, to nije ispravno. I ona se ruka nama i smije, blago tebi. Slušaj crkvu. Crkva je majka spasenja. A ljudi mogu ti biti prijatelji, a ne more. Mogu da to rade iz neznanja, ne znajući. I zato opraštaj. Bilo da je na koji način neko tebe spotiče u tvom duhovnom životu, ti opraštaj. U tom je tvoja razlika kao vernika, što ti imaš ljubav i trpljenje kao Gospod naš. Njega osuđuju, proglašaju ga demonu. A on ništa ne govori. On radi samo ljubav i milost. I svima pomaže. Tako i vi ugledajte se na mene, kaže Gospod. Jer sam ja milostiv i blag i krotki. A takvi je zašto. Niko nije krotki od tebe. Budite kao deca. Dok ne budete kao deca, ne možete ući u carstvo nebesko, kaže Gospod. Dete ne zna. Majka ga je slučajno trči grli majku. Zato, danas kada mi ovdje čujemo ovo evanđelje o krotkome Gospodu, moramo i mi da se smiravamo, o tome nam pomaže post, a sutra je sveti dan veliki, dan kada su apostoli ljudi koji sve ostavili radi Boga, išli za njim i svoj život dali za njega. Nas isto to pominje, mi smo njima potrebni da su oni uvijek uz nas i da se mole za nas. Neka Bog njihovim molitvom svima vama podari strpljenje, ljubav i slogu i neka sve blagoslovi, a onima koji se čestili, neka bude na zdravlje i na spasenje, ovo pričešće izboje, a tu se će biti služba u isto vrijeme.